nazivom Ako nemaš stav, nemaš život. Izdatu od strane Nebojše Jovčića, nama poznatije kao Brzi Tanga. Pre nego počnemo, rekla bih vam par reči o njemu. Nebojša Jovčić rođen je 28. septembra 2000. godine. Živi u Radovanju u Velikoj Plani. Učenik je srednje medicinske škole Žikica Damjanović u Smederevskoj Palanci. Poeziju je počeo da piše još u petom razredu osnovne škole. Ne planira da se zadrži na tome, naravno. On posle srednje škole planira da upiše fakultet dramskih umetnosti kako bi ostvario svoje snove i pronašao se u sinhronizaciji, a pri tome pisao bi i poeziju za decu i tinejdžere. Takođe, voli medicinu, privrženost i empatiju. Ovo je ukratko i osnovno Nebojši, a sada bih reč prepustila njemu. Dobroveče svima, dobrodošli na moju prvu promociju knjige Ako nema stav, nema život. Hvala što ste došli u ovom broju, to je meni od velikog značaja. Takođe, da se zahvalim da kažem, prvo rodbini koji su došli da me podrže, a onda svojim osnovnim prijateljima i učenicima odeljenja 3.6 koji su, da kažem, uvijek bili tu uz mene. Ljubav kao svetlost u tami. Ljubav nije poezija pa da se nitima reči veže. Ljubav je romantični dodir koji se osjeća, ili pak zamišljeni i nedostižni poljubci platonske ljubavi. Ljubav nije prvi, drugi, treći poljubac. Ljubav je kad nekoga želiš iskreno. Želiš dodir usana sočnih i pogleda moćnih. Ljubav je kada se voli od kolevke susreta prvog, pa do trenutka kada srce odbrojava otkuce. Možda je poneka ljubav kratka, ali sve što je lepo, kratko traje. Nađi ljubav pravu, koja će tebi dati životnu snagu. Snagu volje da izlaz nađeš. I kada tamna je noć, to beše istinsko svetlo nade u tamni. To beše ljubav u srcu dvoje mladih. Ja sam Jočić Nebojša i ovom prilikom sam, da kažem, organizovao premijernu promociju moje prve knjige. Ako nemaš stav, nemaš život. To je zbirka koja se sastoji od 4 poglavlja. Spomenuto su ljubavne pesme, pesme posvećene sestri, mudri misli i citati. Takođe, organizovao sam sa, par dragih prijatelja ovu promociju. Aleksandra Radojković, Đerić Teodora, Arsić Katarina, Zvezdan Pajzer i Milica Janković. Tako da su mi, dosta pomogli oko toga i nadam se da će nam protekne lepo veče. Ko je sve prisutno večeras ovdje? Pa rodbina, najbliži prijatelji, odeljenje 3.6 kojim želim, evo putem ekrana, da se zahvalim jer su mi mnogo toga uradili i učinili, a takođe prvenstveno devojci, drugarici koja je, od samog početka kad smo počeli da se družimo podržavala me u svemu, ali nažalost se ispisala i prebacila u drugu školi, tako da Tamara, hvala ti puno za sve, znaš ko si, tako da hvala ti puno. Priča neka tvoja aktualna devojka, je li ona tu sada? Pa očekujemo da dođe. Ja sam Đerić Teodora, idem u odeljenje sa Nebojšom, medicinsko odeljenje, 3.6. I ovde sam da mu pomognem da ovu promociju knjige zapravo predstavi na najbolji mogući način, jer znamo da se dosta potrudio za to. Pročitala si, pretpostavljam, knjigu, kako je komentarišaš? Pa s obzirom za nekoga koji ima 17 godina, jako je puno napisao, ja lično nikada to ne bih mogla da napišem. Ja sam Katarina Arsić, takođe sa Nebojšom i sa Teodorom u odeljenje. Nakon pročitane knjige, pa da kažem da imam jako lepe utiske. On je prvi deo posvetio svojoj sestri, a zatim drugi, da kažem, tu neku ljubavnu poeziju i te neke refleksivne pesme, on je posvetio što svojoj, da kažem, muzi, što inače životu i posle sledeći deo knjige, to su u pitanju citati, neke njegove misli koje su, da kažem, izvanredne za neko ko ima 17 godina. Je to prihvatljivo za vaš uzrast, sve to? Pa, može se reći da jeste, s obzirom da je pisano od strane jednog od nas. Dobroveče, drugovi, drugarice, profesori, buduće kolege, prijatelji, rodbino.
Ja ću vas sve nazvati svojim prijateljima, jer smo večeras ovde samo sa jednim ciljem, koji je zajednički. A to je da snove ovog dečaka učinimo stvarnim. Da mu odamo tu čast koju zaista zaslužuje. Meni koja ga najbolje poznajem je pripala ta čast da održim ovu reč. Naime, knjiga koju je on izdao nije samo zbirka koje kakvih pesama. One su odraz njegovog nimalo ovakvog života, njegove patnje, tuge, ali i lepih i srećnih trenutaka. Sećate se kad nam je svima pokazivao svoje pesme i pričao kako će izdati knjigu, dve, pet, jeste li mu verovali? Isto tako i za školu koju želi da upiše. Čuh malo pre neki smeh. Gde je sada? Ovaj dečko je pravi dokaz da svako može uspeti pod uslovom da nikada ne odustane. Zato nemojte nikada nikog osuđivati. Nemojte sumnjati nikad ni u koga. On je kroz svoje pesme ostavio svoju dušu i sve svoje emocije. Prvi deo knjige čini zbirka pesama posvećene njegovoj sestri, ženi koja više nije sa nama. Iako nije, lično ja osjećam njeno prisustvo ovde i znam da bi ona u ovom trenutku bila ponosnija više od bilo koga. Takođe u publici je jedna devojka koja je bila velika motivacija našem pesniku, te je hvala što je poslužila i toliko ga inspirisala za ovako divna dela. Za sam kraj najavila bih par lepih dela koje je on napisao, koje će pročitati moje kolege. Nakon toga imamo specijalni deo, te uživajte, hvala. Idan beli veo, širiš anđelska krila. Letiš da lepne nebesa, a rez na srcu ostaje. I bol sve jače postaje. Tihe suze liju kao letna topla kiša. Zagrljaj tvoj sad se briš. Ponekad osmeh na licu sine, da, sestra sini i ponosim se tim. Nedostaju mi mili zvuci smeha zaraznog, nedostaju mi fore tvoje. Radom dođi u snove moje. Dođi sa krunom na glavi i kao rado vidim gost se najavi. I probudim se na mokrom jastuku jer beše sam, ali svrati kad kad. Jer brate tvome nedostaješ mnogo, uzela te sudbina ta. Za tebe otvorena vrata, vrata za ulazak u snove. Bar tamo da razgovaram sa tobom. A sada ćemo...